Vidi šta smo našli. Žvaksovo obaveštenje za pripadnike SNS NATO kartela, za predizborna okupljanja u Mionici i Negotinu. Dragi i poštovani članovi i simpatizeri, situacija je jako ozbiljna i alarmantna. Morate biti svesni ovog istorijskog trenutka. Mi više nismo ugroženi kao stranka na vlasti, nego kao stranka koja želi zdravu i jaku Srbiju. Neprijatelji Srbije su nas okružili sa svih strana, od lažnih studenata, blokadera i Đilasovca do stranih agenata i Evropske unije i Amerike i Rusije. Svi oni Srbiji žele zlo. Morate me shvatiti veoma ozbiljno. Ukoliko oni uspeju da se na nelegalan način dočepaju vlasti, oni neće samo zauzeti neprijateljske položaje na vlasti sa ciljem da unište Srbiju, nego im je plan i da sve nas pohapse i strpaju na višegodišnju robiju. I nas i vas ovde prisutne. Zbog toga je veoma važno da razumete da vaš glas spasava i mene, i nas, i vas od sigurne robije ovde u Mionici i u Negotinu. Shvatite da više nemamo izbora. Ne možemo više da krademo na izborima. Ostali ste nam samo vi, naši najverniji birači. I samo vi, i sebi, i nama možete pomoći da se izvučemo od ovog velikog zla koje se nadvija nad Srbijom. Isto kao što se desilo posle 5. oktobra 2000. godine, tako oni planiraju da i sad sve nas patriote i one koji Srbiji žele sve najbolje strpaju u zatvore, osude nas na dugogodišnju robiju i oduzmu nam svu imovinu i pravo na nasledstvo. A sve to uz opravdanje da smo mi navodno odgovorni za korupciju i pad nadstrešnice u Novom Sadu, čije su rušenje organizovale strane službe uz pomoć domaćih izdajnika iz redova opozicije i nevladinog sektora. Glasajte za nas, jer ćemo drugačije svi mi završiti, zauvek iza rešetaka i bez ikakve imovine. I mi, i vi, i naše porodice. Zbog svega toga je veoma važno da shvatite da morate da izađete na ove izbore i glasate. Ako bude potrebno, pomoći će i brat Andrej.